pravi derbi, veoma teško. Očekivano, ova ekipa spremna, mlada ekipa, dosta trči. Malo smo se morali, dobro, bilo je dobro, bitno smo se borili. Mislim da je kvalitet na kraju presudio, golman je Niko bio odličan, naravno i naši golmani su bili odlični, ali na kraju presudio kvalitet i iskustvo koje malo, možda malo više trenutno imamo od njih. Sve čestitke. Hvala puno.